Frena. Zdravo gameri, ja sam Anđela. Zdravo ljudi, ja sam. Ti si Anđela. A ja sam Maksim. Da, mi je za... I kreći se pre nego što ti si ispred face da stvori creeper. Idi, budi blizu kuće. Eno ti je tamo kuća, baš je daleko. Mnogo je daleko. Creeper. I vidite, mi smo hakeri. Hackberry. Hakeri. Beri, beri. Hakeri. Beri. Uzmi malo drveta za vrata i krevet. Malo drveta za vrata i krevet. Evo ti ga. Brzo u kuću. Uzmi pikex. Uđi mi ti u kuću. Daj mi pikex. Dobro. Sad će i oca da se probudi. Ajde, kasi robota, glupog. Uđi mi u kuću, uđi mi. U kuću. Ajde, imamo dovoljno zlata, jel smo mi? Imam dovoljno zlata, mi smo bogati. Jel ti? Bogati. Minecraft bogati. Danas se nikad ne vidi da to je. I jedna baklja u celoj kući je. Hoćemo da napravimo i drugi sprat. Imamo ga već. Ajde da idemo na njega. Samo što trebamo još da ga pravimo. Da. A nemamo. Nemamo. Hoće da odem na čitove. Ajde na čitove. Da uzmem. Idi, brzo. Ajde, dobar nam je i balkon. Balkonitis. Balkon. Balkon. A možda napravimo malo balkon. Da uradimo kuću. Možeš i da letiš. Ne bude ko pećina. Možda možeš da letiš. Znam, ali to nije moguće. Creeper. Da vidimo, on creepy. Mislim, on je creepy. Čmi. Creeper će da potrči. Oh, no. No. Creeper. Brzo. Ubi ga. Eto ga, ubio sam ga pre nego što je pukao. No. I dobio sam šljunak. Šljunak. Ovo je pravi Minecraft. Šta se radi ovdje? Igramo Minecraft i snimamo. Vidite, mi smo bogati. Da. Bogati smo. Zlato imamo. Dobro, aj. Ale. Bale. Vidi što možeš. Šta ću da pritvrtrim? Da pritvrtrim. E sada ne znam kako, da li će zombi moći opet da nam se tu penju. Pogledaj da li može. Da li mogu, imaš ovdje opcije? Mogu. Mogu da slome drvena vrata ako ih ima više. A ako ima ova vrata, ne mogu da ih slome. I hoćemo li po drvo? Idi ti po drvo. Idem ja po drvo jer se ne bojim. Ja... Znaš koje je moje omiljeno čudovištvo? Koje? U Minecraftu. Enderman. Koje je Enderman? To ti je onaj visoki... Pogledaj kako možeš da dobiješ ovak pauka. Znaš šta mi je najviše zastrašujuć? Pauk ima. Pauk... Jao, meni ovaj... Kostur može na leđima pauka da se popne. Oni su drugari! Oni su bugari! I bolje da počnemo da preživljavamo, a ne da se namestimo u kuću zato što imamo ceo armor. Da. Ako ne verujete, gledajte. Aha. On ima i knjigu o opcijama, tako da mi znamo što... U stvari, danas sam ja Maksim Kralj. Tako mi je ime u Minecraftu. On je Maksim Kralj zato što je moj u Minecraftu.
imamo rođendan, ali mi smo snimili po nekoliko videa. Ovo nam je, mislim, poslednji, ali nemam pojma. Nije nam poslednji i nemoj da nemaš pojma. Izvinite, šalila sam se. Misliš šalila? Imamo mi još 1000 videa da snimamo, ali ja neću biti tu. Pa bit ćeš ti tu. Neću biti baš tako dugo, bit ću ponekad. Dobro. Ja sam u kuma, on je meni kuma. Evo je. Evo je, imam, vidim obeleži od zlata. Wow. E, skeletom. I poslije ima ljudi muđa ovdje. Muđa. Ovdje, kaki. Čuti! Majnkraft, mi volimo da igramo. Pogledaj šta još možemo. Vidi šta sam u opcijama možemo. Gle. Wood. Nam. Evo. Evo, znači... Je... Možeš i ovako da bude, i ovakav da budeš. Ali to je samo lančani. Nisam znao da mogu da stvorim dijamant. A ovo? Vidiš šta imaš? Jedan crafting table. Imaš i mapu. Idem ovdje. Vidi šta možeš još. Možeš? Vidim, znam. Kad pogledaš pustinju, dobro, pusti. Ideš, znam, ideš dalje i vidiš kuće od nekih nepoznatih. Evo ga, još jedna vrata. Šest, imam šest vrata. Vidimo. To su mi rezervna vrata. Mm-hmm. Ili ću da odem do... Ne. Evo ga. I evo ga. Zatvori vrat. Mi smo profi. Mi smo profi za igrice. Ne tako. Mi pikeks. Pikeks. Pa brzo se. Naš novi parket. No. Naš... A sada će biti naš novi parket od zlato dijamante. Mata se probudio. Zatvorite. I uzet će mi naš novi parket od zlato dijamante. Sad ja dođem. Sada imam pendrek. Sada ću da ja... Ljudi, nećemo još ovdje da završimo epizodu. Završit ćemo, ko zna kad? Kad bude video trajao 20 minuta. Mislim 12 minuta. Ono creeper? A nije creeper, kaktus. Idem na svoje sklonište. U kućicu daj meni. Neću u kućicu, zato ja gdje ću. Ne, otišao si. Vrata su ti tamo. Evo ga. Ovdje ja idem i... Prije nego što me pauk primeti, hoću da ga gađam skeletom. Skeletom? Prije nego što me primeti, ću morati da ga ubijem. I zašto je tiho? Zašto je tako tiho? Čekaj, eno ga. Pusti. Skeleton! Joj. Ide pravo na mene! Pucaj ti njega ako će od tebe. Dobro, ne ide. Nije mi da... Pukao i grom. Bolje je da ja ne budem... Ovdje ne smije da me... Znam što mi se desilo. Ja moram do... Znaš već što? WC-a. I ljudi, ovdje je baš gromovi.
Boje da se sakrijem u kuću. Brzo. Maksime, uđi. O ne. O ne. Uf, ljudi. Još 2 minuta. Da vidimo. Ovdje je bio kriper, čuli ste. Mali eksplodir ko će nam uništi. Uput. Steg zlatnih jabuka. Ako hoću da preživim, ovdje pojest ću jednu zlatnu jabuku. To je glavno u preživljavanju. Video. Izvinite, malo sam. Što si skratio video? Nisam skratio video. Oka, ona. Alo ljudi, kopam zemlju jer se ne bojim. Da. Alo ljudi, završavamo video. Da, ubrzo, naravno.